od kad je Svetlana Cece Ražnatović postala deo Zvezda Granda. Novinari i fotoreporteri na svakom snimanju okupiraju studio na Košutnjaku, ne bi li zabeležili u kakvom modnom izdanju će se pojaviti. Priznajemo da i mi pomno pratimo šta će da obuče, jer to uglavnom bude po poslednjoj modi. I zato smo rešili da izdvojimo sve njene modne kombinacije od prvog kruga do danas. Kako smo navikli da je viđamo u štiklama, sve nas je iznenadila kada se na snimanju pojavila u običnim ravnim čizmicama. I sama priznaje da voli da eksperimentiše sa imidžom, ali i da odevne kombinacije za snimanje bira prema raspoloženju. A dobro, to u zavisnosti kako se ja osjećam i kako mi je raspoloženje. Nekad sam za klapku, za svede neki styling, nekad sam za malo više seksi pila. Žensko sam, pa mogu da se igram sa stylingom. Da je zaista uvek drugačija. A vi nam u komentarima ispod pišite koji styling vam se najviše dopao.